Nije ga tuckao. Sad ću reći, neće mi niko, pogledajte kako ima moć, evo moj najnoviji usisavač roze boje. Kupila ga ja, evo sad ću vam pokazati kako čisti. Ne podiže. Osjeti prepreku na dik. Ne miči stolicu da ide tamo. Vrati je da ne može proći tamo. Ide onda tamo, najžešće izađe tamo gdje su konopi od ovih zavisa, onda ti tu obavezno izađe i griska konopi. A ga udodi onda ide za frižer. Dođi. Gićo. Hoćete za odmara? Ajde. Tako. Nije nego biće ništa. Biće nešto pomoći. Ko zna šta da reći? Mama, mogu ja to? Možeš, ako ima. Evo nema. Gurni ga malo. Kako dođe sam, vidim. A gurni ja brano, tamo ne, tamo. Ima mrvica, onda on to. Mama, stavi ga ono na stol da mu ne vidi ovaj mrvice. Evo ga. A Boga ti šta se frižidera uvatija. Ajde, tamo ti. Ajde, šup. Ajde. Tako. Tako te volim. A vidi ovo kako kaže, pari se dva oka i smajlić ovdje trči. Ali ovo je sad skoro, da viš ti kako je prvih dana, kojom je to brzinom? Nema niko moderniji od moga, ali kako je Čupi palo na pamet poklopiti nekše. To je, a njemu nešto paljeno. Tako da smo bili nekako isto okruglo robot sa očom, radi pa smo da htjeli po njega. Ideju dobili, jel da? Kudenjem svaki dan kada ga minjam, onda ja njemu otvorim stol, onda on jede ove mrvice iz stola. A, vidiš? Ne slađi se ovako došla pa sklopija, ja kažem ruke, šape pa ko da moli. On to umije. Da ne bi vanka. Ajme, savršeno. Super je. Bome vraća se ono s djecom. Prijevozno sredstvo. Ajme, savršeno. Čekaj, sad će njima ono 3, jel? Zarođen. 2. Aha. Šteta što malo žive. Ono, znaš da... To će biti sve opća tuga, pardon. Nema ni ti razmišljati. Di ćeš se, noć se, živ, di ćeš se. Noć pa da. Tako i moj mačić. Razleti se lova, trči, poludi, da mi zabije bikanđe, bate u noge. Pa kud nema, kad su mi kratke gaće, onda mi se penje po meni. Lako je dok sam u rabatinka male. Sladak. Ja pogritkao.